c'est malissimo. Allora, zoppi. Ehi. Stai svodish. Cosa? Gospodja uživa. Sigurno mi hrana. Dobar tek. Lune. Koncert sama sa sobom. Ćao ljudi, danas je utorak. Trenutno je, sam sekund, 16:31. I s obzirom da ćemo se družiti ovdje na ovom kanalu, ja mislim da bi bilo ok da vam se malo predstavim, da kažem nekoliko stvari o sebi. Dakle, kao što ste možda već čuli, ako niste, evo ponovo da kažem, ja se zovem Jelena, imam 21 godinu i živim u Njemačkoj u Augsburgu. Bože, šta mi je? Smutana sam malo danas. I ovdje ću vam snimat svoj realističan život, kako se ja to snalazim u Njemačkoj. S obzirom da mi je ovo prvi put, molim vas da mi ne zamjerite. Ne zamjerite na greškama. Eto, to je za sad to. Uzela sam veš da se suši. Pogledajte me biljkice. Prelipe su. I ovo tu isto je pravo. Kuvam kavu. Nisam jutro spila, sad kad je popijem, bacam se na kuhanje. Kako vam prolaze dani? Što vi radite? Pišite mi. Kafica. Evo malo da časkamo. Ja pijem kavu. Ja mislim sam jednog vremena do još nekih možda sat vremena. Idem tako. I dok pijem kavu. Evo malo da razgovaramo. Dakle. Ja trenutno, pored toga što radim, se bavim čoganom. Bavim se prodajem parfema, planiram da gradim svoj tim. Pa eto, sad ću vam malo pokazati to. E, ovo je moj kofer s kojim ja radim. To imam preko 130 testera. I imamo tu neke kataloge. Neću vam to pokazivati sada. Tu imam testere muških, ženskih i par dječjih parfema. Možete vidjeti koliko ih ima. Baš i puno ima. I ovim putem bih htjela da poručim svima, da vam kažem da ako želite da kupite, da probate parfeme ili nešto, da mi se slobodno javite, ostavit ću dolje Instagram, da mi se slobodno javite na Instagramu. Ovim putem bih htjela da vam kažem da ako ste možda zainteresirani za čogan parfeme ili generalno za rad sa čoganom, da mi se javite dole ću ostaviti Instagram, slobodno mi se javite. Evo, najiskrenije, ja sam se učlanila u Studenom i super mi ide, trenutno mi, za sad mi ide dobro. Cilj mi je da izgradim svoj tim. Ja sam se prvenstveno učlanila radi toga što mi je trebalo više slobodnog vremena, trebalo mi je dodatno novca, naravno svako od nas teže ka tome da ima više i da imamo više novca, da imamo više slobodnog vremena. Network marketing je jedna od trenutno popularnijih stvari, popularniji način za zaradu i za jednostavno. Vidite koliko puno ljudi ima koji se bave network marketingom i stvarno je super.
moje iskustvo je top. Super, meni je super kod čoka na to što ja nemam nikog nad glavom. Ne moram se nikome pravdati. Radim kad želim, koliko želim. Imamo tim koji je uvijek spreman pomoć, koji nas motivira. Imamo puno motivacijskih videa, puno motivacijskih poruka svaki dan. Stvarno, stvarno top, evo, najiskrenije preporuke. Ako želite, to slobodno se javite dolje, ako želite da se učlanite, ako želite da čujete više o tome, ako želite, ili samo ako želite da probate neke parfeme od Čogana. Čoganovi parfemi jako dugo traju. Meni su se bar pokazali, svi moji koji koriste kažu da jako dugo traju. I jako su povoljni. Znači, eto, najiskrenije su preporuke. Ako želite, javite se slobodno. Imam tonu veša koje moram staviti da se pere, pa idem to da uradim i eto me brzo nazad. Pišite mi koji je vaš omiljeni omekšivač. Meni je trenutno Lenor ovaj ruzi neki. Pišite mi koji je još dobar. Sam šminku. I to tu završavam. Nadam se da vam se svidjelo. Ako ćete ovo gledat, molim vas, preplatite se i zapratite me na Instagramu. Volim vas. Usa, vidimo se.